Što nije išao u rikverca, ne znam. Evo ja ću ovdje biti još malo pa odo gore na trening, odo u salu, pa ako njima dole zapali takve pomoć, nešto nek jave, ja ću... No. Upati ga čovjek rukom, ne mogu da vjerujem. Ovo je nastavnik, ko je? Di? Da, to, gore, kako je? Da, di je, Zora. Pa čovjek rukom, šarana. Ja čekam. Ne mogu da vjeruješ šta li... Kako ga nađe? Koristi situaciju. Kako tam upade čovjek u vodu? Počeo gol i stavio. A vidio li je budale s džipom, majke ti tvoje. Ja brate, izađi s tuzga sad tu. Kako u meni živce je. Evo ga, sribu, gledaj, majče. Evo ga. Kurnjak, ej! Kurnjak, ej! Dobar, dobar. Kako je? To je ugadio na njega, je ugadio. Evo još, i ovaj hoće. I ovaj će hoće životan. Šta je? Pa vidio, nije. Pa onda se valjda sad skupljaju. Šta? Gledaj, drži ga. Ovo se skupljaju. Ha? Ja odo dole, dole nasipati. Odo otkaza.